Sa nama je igrač rukometnog kluba Železničar iz Niša, Marko Milosavljević. Marko, kako ste zadovoljni vašom igrom u dosadašnjem delu takmičenja Arkus lige i vaše ekipe? Pa, dobroveče pre svega. Pa zadovoljan sam stvarno do sad. Uopšte, našom igrom, u stvari igrom moje ekipe, zato što mislim da stvarno dajemo maksimum u svaku utakmicu i mislim da ova četvrta pozicija je maksimum koji možemo ove sezone da ostvarimo. Marko, kakva je atmosfera u vašoj ekipi? Vidim da lepo igrate i da ste jedna homogena družina. Pa, atmosfera je stvarno vrhunska. Znači, svi smo pravi drugari i to ne utiče ni na šta. Tako da sve dajemo od sebe uvek i to je to. Marko, zamolit ću vas da analiziramo utakmice koje su pred nama. Krenut ćemo sa utakmicama koje se odigravaju u play-outu. To je 14. kolo, poslednje kolo. Novi Pazar dočekuje Proleter. Pa, dao bih prednost Novom Pazaru, mislim da će oni uspeti to kući da pobede. Crvena Zvezda dočekuje Spartak. Pa, isto domaćin, mislim da će Crvena Zvezda. Obelić dočekuje Kikindu. Pa, opet bih dao prednost domaćin. Šamot dočekuje Crvenku. Isto, domaćin. Prelazimo na utakmice play-offa, 12. kolo je u pitanju, Dubočica dočekuje Radnički iz Kragujevca. Pa, mislim da će biti jako teška utakmica tu, ali mislim da će Dubočica to da pobedi. Druga utakmica, Vojvodina u Novom Sadu dočekuje Partizan. Pa, možda bi dao prednost Partizanu ovaj put. Dinamo dočekuje Metaloplastiku. Mislim da će Metaloplastika da pobedi. I poslednja utakmica 12. kola, vi kod kuće dočekujete ekipu Rudara. Železničar. Marko, hvala vam puno i puno sreće u daljem takmičenju i nastavku vaše karijere. Hvala puno.